Poneki put reći istinu je jako teško. Ali to što te sprečava da kažeš istinu može druge da povredi, a jednostavno može i tebe da povredi. Reći istinu je teško, ali puno gore je to kad neko drugi kontroliše tvoj život. Puno gore je to kad neko jednostavno te guši, davi te, ne da ti da živiš, ne da ti da budeš ti. Razumete? Ne da ti da budeš ti, taj pravi ti koji si nekad bio, koji sad posle godinama se pitaš ko si ti? Ko si ti? Taj koji si pre bio nisi više. Zašto? Zašto nismo više koji smo pre bili? Zašto smo postali toliko loši? Zašto smo postali toliko lenji? Zašto smo otišli tim lošim putem? Zašto nismo nastavili tim putem kad sad gledate pre 3, 5, 6, 10, 20 godina? Zašto? Zašto nismo takvi kao što smo tad bili? Zašto smo se promenili? Iako smo rekli da nećemo da se menjamo, ostaćemo uvijek isti, nismo ostali isti. Zašto smo se promenili? Zbog čega? Zbog koga? Zbog kojih problema smo se promenili? Šta je to nas nateralo da se mi promenimo? Ko je nas promenio? Jedno ću vam reći. Samo jedno ću vam reći. Život je sranje. Da. Život je jedno veliko sranje. Zašto? Kad pustimo muziku, osjećamo se bolje. Zašto? Kad smo na poslu, trenutno radimo i razmišljamo jednostavno koliko bi stvari mogo da uradiš u tih 8 sati na poslu koji radiš, mogo bi bukvalno sve da uradiš da bi ti bio život lepši. Ali kad završiš tih 8 sati na poslu i dođeš kući, bukvalno ništa ne uradiš to što si hteo. A još nešto, i kad ne radiš, kad imaš slobodan dan, isto to ne uradiš. I onda kad dođe posao, ponovo sve isto i sve isto i sve isto i sve je, hteo sam da kažem, ali neću da budem vulgaran, sve je isto. Gledam nekako da mi se život promeni sam od sebe, ali ne može. Čekam da mi se život promeni sam od sebe, ali ne može. I neće. Čekam da mi neko promeni život, ali ne može. Pokušavam i neću stati da promenim svoj život, da mi bude lepše, da mi bude bolje. Moje probleme pokušavam da rešim, teško je. Vaši problemi sigurno su isto teški. Ali verujte mi, doći će dan kad će ti problemi se završiti. Imamo dug život pred nama. Nećemo umreti sutra, nećemo umreti za godinu dana, nećemo umreti za 5 godina, možda neko ko ovo sluša. Ovo su mu čak možda i zadnji trenuci u njegovom životu, ali verujte mi, život ako se završi, ja mislim da bi to meni iskreno bilo mnogo lepše da mi se završi život nego da ga guram kako ne valja. Tako da neću završiti svoj život, bit ću puno jak, nastavit ću dalje i pokušat ću da rešim sve probleme, da mi bude bolje. I šta god se desilo, šta god se desilo, koliko to god se desilo da ti ne možeš u glavi da imaš to što će se desiti posle toga kad to budeš uradio, veruj mi, živjet ćeš dalje, nećeš umreti, nastavit će ti se život, a možda čak bude bilo bolje posle te jedne dobre ili loše odluke. Jednostavno, život je jako težak i komplikovan, ali ne treba gledati druge, mada i treba gledati druge. Treba gledati druge čisto da bi naučio pouku, ali ipak ne treba se oslanjati na druge. Vi ste jedno živo biće koje može da uradi sve što može svako drugi da uradi. Jednostavno,
Svi ljudi koji su uspešni, oni su uspešni kroz dosta sreće. Neki nemaju sreće, neki imaju sreće, ali to nije bitno. Ti ljudi su se sigurno malo potrudili u životu. Ima ljudi koji se uopšte nisu trudili u životu pa su uspjeli. Ali mi to ne znamo, mi možemo samo da nagađamo. Ali možda su se baš ti ljudi koji mi kažemo da se nisu trudili, možda su se čak i više trudili od nas. Ali mi to ne znamo, možemo samo da nagađamo. A ja verujem da ima izuzetaka koji bukvalno promeni im se život u 10 sekundi. Iako ništa nisu radili i to je sreća. Ali tu sreću ne može da ima svako. Tako da nemojte čekati tu sreću da vam dođe, da vam slupi u leđa i da vam bude bolje. Nemojte čekati tu sreću. Jer sreća. Sreća je... Sreća je nešto najgore što može ti se desiti u životu. Ne znate zašto? Zato što se naviknete na tu sreću, pa posle kad nema sreće onda niste sposobni to da uradite to što bez sreće niste mogli. Tako da, ako živite život i radite to što želite bez sreće, zamislite dođe vam čisto onako sreća, eto, da li me razumete, na primjer, hoću da kažem, živjeti bez sreće je mnogo lakše živjeti sa srećom. Zato što navikao si bez sreće, a čim te dođe malo sreće, značiš kako ti je bilo bez sreće. Da li me razumete? Ja ne znam, možda ako želite još motivacije da vam ja pričam, ako želite moj glas da čujete ponovo, ostavite subscribe, zvonce i slobodno napišite u komentar šta god vas muči. Ja ću jednostavno vam odgovoriti porukom i pokušati da vam dam neki moj odgovor u sljedećem videu koji budem pravio. Isto ovako motivacioni video. Uzet ću vaš tekst, pročitat ću ga i motivisat ću vas kroz taj vaš tekst koji vas je mučio. Tako da, ljudi moji, jeste spremni da nastavimo dalje? Ako jeste, šta god sad radili, trenirali, bilo šta, ako trebate sad da počnete da radite, možete vi to. Ja verujem da vi to možete. Samo gledajte pozitivno i bit će sve super. Šta god je sad ispred vas, šta god vas sad čeka, možete vi to. Vi ste sposobni. Vi ste jaki. Ne slušajte vi ovo za džabe. Jednostavno, dajte sve od sebe, jednostavno bit će vam bolje. Gledajte stvar malo pozitivnije. Posao nije nešto neka teška stvar. Trening jeste zajebana stvar. Ali kad počnete jednom, onda vam jednostavno zaraste za srce. Vi ljudi koji sad trenutno trenirate i uživate u treningu, jel vi znate, pitaću vas sad nešto, jel vi znate taj osjećaj kad osjećate da ste mnogo jaki, da možete da počupate sve živo što možete da počupate. Jednostavno, sedete na nešto i dižete sve jače i jače. Osjećate se mnogo jače. Kad završite sa treningom, nešto ste mnogo jaki. Tako da nastavite sa treningom. Vi što ste na poslu, što trebate početi s poslom. Kako se osjećate posle posla? Život vam je mnogo lepši. Ali, opet, kažem, to što ste na poslu, tokom posla, maštali da ćete da uradite u slobodnom vremenu, zapišite. Kad budete slušali ovu motivaciju, uradite to što ste zapisali. Uspećete u tome. To bi bilo to od ove kratke motivacije. Nadam se da vam se svidao motivacioni govor od mene. Ja sam Duksa. I nisam jedini koji ima probleme i koji ima problem s motivacijom i motivacijom za život. Meni je stvarno život dojadio, ali se trudim da ga živim. Kako god, život nije bio lak. To bi bilo to od mene. Vidimo se u sljedećem videu. Hvala vam puno što ste gledali i
Znajte da sam ja tu uvek za vas. Šta god vam treba. Savjet. Pomoć. Tu sam. Budite mi dobri. Vaš Duksa.